neka se one udaju. Ne udaju, oni koje uzme, ne budu. Tako je. Da promijenje mogu. A znači ona sad stalno u Njemačku, jel? Da, nije baš ti. Ima na sina, ti Željko nemaš ništa. A šta sa Željkom? A ništa, nego onako. Or ja želim sa Željkom, mogu ja 15. Došli s oba sinoć i oni. Mora 15. Aha. Govorak od očega da gledam s tim. Šta ovdje ima kulturne baštine, jel? Imamo, zašto Kričku, zašto Slavoj? Učili su oni sve okolo, viš tamo, ima tu. Ko? Kakano, ima tu Kosovo, Kostu. Ima Stinovića. Loza. Pa šta će on tu radit, vrta ili? Tu će vrta, tu će loza biti. A sad će vinograd tu. To je vinograde. Pa sad je oni ćaćom, pa nema grožđa. Došli sinoć oba. Pa viš koliko ima stina, kako to treba krčit? Neće to krst, to će poravnati. Lager, ona će nas u zemlju, pa džava će krst. Ne znam to krču da... Ko će poravnati? Kad će bagar sve tako neka Lager će ko krst. A ćemo krst ga ćaća. Hoće. Bagarom plati, uveze vodu, oni tut. I treba zemlje nasut. Sve će, oni imaju ni para, mogu. Baba se rekla. Neće doći mukte zemlje. I mi smo platili. Auto od 200 kuna bilo prije, a sad će biti 5. Neće doći mukte zemlje. Imaju oni para da nemaju netko. Eto, dobro si ti rekla. Dok oni. Da nemaju love, ne bi. Tu će doći Nemca i unuke raditi žene. Eto ti ja, neko sprem ručak. Znači ne mogu, nisu ridne ni to napraviti. Jesu oni sami jedne spremaju, pišaju. Jeli? Kad je žena tu došla. I ja. Sadlo maslo da se dođe, pogotovo da bude grožđe. Sadlo maslo kad se Biće ulja sad. A koji sad je maslan? Onda će biti ulja, ne treba ići u primorje. Ne treba ići primoštine. A reci, rađaju li te maslane, ima li ploda? Nema ploda. Pa onda zašto i sadija? To su like više od mene. Ali nema masle nijedne. To je tijanka stiga. Je, dobar dan. Jesam. No dobro, hvala Bogu. Gdje će pastić u šetnju? Šeta, gleda. Jeli? Dođi mali, dođi. Je li čuva blago, reci ti meni? Ja ovdje se plašao, pa ja kažem da ne smije ići. A ne smi? Da mene sluša da ne ići. To su prije išle zablago za to. Nisam on, ali ovdje plaše luda. A znači, cvita više pasi nisu kao prije šta su bili, da su išli s pastirima. Neće oni svijeli idu onda, nego mesa. Znači ovi stalni ispred kuće oko kuće, jel? A ništa, samo govna po kući. Neka se otvori vrata. A onda treba to očistiti, ko će to očistiti? Iđu pas, prije išli u Mosić. Sad drže pasak i... A da vidiš ti u gradu, čovječe, po stanovima držu pasa, nešto to sliči. Da ne ležiš njome, tu. To je još gore. Ide spijeta. Skupa, ali to je užas. I kaže maloga sam, kaže vodila doktoru. Ležiš njome i ide spijeta. I kupa ga. Kupati ti kaže da su čisto grad, jes? Pa je to s Božje strane? Aj, to je baka. To ne može biti s Božje strane nikako. Nikako. Ko vidi pasa da se ližu. Pas mora čuvat blago, kuću. A ne volja pas digje ni urta. Ljubi se s njime. A zašto se gradi urta? Da ne idu pas? Pa nije što on ljubi, to je pase, daj mu. Idu ljubi se javi. To je čestina kad ne treba pas urta, kad ne iđe pas u kuću, to je čestina. A kad on iđe urta, može tako, to su govna tamo. Ona to ne vridi ni vrta, onda kako? Ne treba ga graditi. Onda ne treba ništa, ni isti izvrtla. I kaže sa smeta da pilta.
Tako je, dobro si ti rekao, to ništa ne znači. To je čistina. Jer dolazi pas urta, mačka mora, mačka pas. Zašto se gradi vrta? A madamo ti je jažu, mačka nema sve zabraniti. A ne pas je gradilo vrta. To ti vrtala ki odvuka. To je pesno on kaže. Ne volja pas da ide u kuću, tamo njemu treba dalje od kuće kućera i vezanje i gotovo. I nosa ranu jeća. Tako je. Ej. Di njemu pripada. Čista. E. Čista je.